Ivana, zdravo. Dobar dan, hvala, hvala Marku, hvala svima vama. Ovo nije prvi put da vi pomažete ljudima, tako da... Nema na čemu. Počinje dečija nedelja. Ovo deca ne znaju za dečiju nedelju. Tako da ćemo, zahvaljujući vama, da izazovimo neki osmeh. I nadam se da će se radovati. Ovo je sve. Pa mi smo spakovali ono što smo mislili da nema potrebnije za mališane, za bebu pogotovo, tako da, eto, mislim, od nas. Uvijek gledamo da izađemo iz susreda kad god možemo. Čega ima sve to? Od hrane imate lako osnovne životne namirnice, sad ovo je, ne znam što ti znači. Hemija? Hemija da bude odvojena ovako. Dakle, osnovne toalet papir, pelene, imate šampone, sapune, kupke, tako da sve smo stavili. Vi ste rekli da oni nemaju ni struju. Ma nema dakle, ništa. Ipak sam ubacila bar neko mleko i eto, brašno, šećer, so, osnovno da imaju. Ivana, mnogo hvala. Molim lepo. Mnogo hvala ponovo tebi na ljubaznosti, na brzoj, ovo je tako odnosno. Pa, korpa bi trebalo da ostane. Ne, vratit ću samo da istavljamo u gepi. Da, naravno. Da? Hvala Marku, svima vama. Nema na te. Ovo ne zaboravljamo, ovo nije prvi put da se pomoći. Još jedan, hvala ti. Pozdrav. Hvala, prijatno. I pozdravim ih. Ajde. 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 Ljubiša. Hvala Ljubiša. Hvala lepo. Pozdrav. Nešto pozdrav, prijetno.